poštovani gledalci, dobroveče. Gledajte Oko 11, ja sam Zoran Stanojević, a u prvi gost letnjeg ciklusa emisije Oko je Aleksandar Vučić, vršilac dužnosti predsjednika Srpske napredne stranke. Gospodine Vučiću, dobroveče. Dobroveče vam i svim našim gledalcima. Mnogi smatraju da vaše učešće u vladi, znači lično vaše, znači da je ta vlada ozbiljna vlada, da nije neki privremeni namenski projekat. Imate li nameru da lično budete u budućoj vladi i na kojoj poziciji? Ja ne mislim da je bilo čije lično učešće ključna stvar za vladu. Mislim da ne samo principi kako to političari obično vole da uopštavaju stvari, već rezultati i ciljevi koji se postavljaju pred određenu vladu i prolazna vremena te vlade su ono što je najvažnije. I ako bi ta vlada imala jasne ciljeve, jasne rezultate koji su proverljivi na svakih 6 meseci, i na godinu dana, onda mislim da ljudi u Srbiji imaju razloga da takve vlade veruju i da sačekaju da vide šta će ta vlada da uradi. Ono što nije dobro ovde, to je što vlada prosto nije ni blizu konačnog formiranja ili bilo šta, već postoji, ne bih rekao, opšta skepsa, već ajde da ih napadamo, a da nismo videli ni ko su ministri, nego ćemo da im izmislimo ministre po novinama, onda ćemo da kažemo šta će oni da rade, iako to oni ni jednog sekunda nisu najavili. Ali to je valjda problem onih koji još nisu naučili, nisu shvatili da su izbore izgubili i da je dobro da poraz priznaju. Da, ali nije loše znati i to, recimo, ukoliko ste vi u vladi, to je dosta dobra garancija da tu vladu shvatite ozbiljno. Vladu ćemo shvatiti svakako ozbiljno, a mislim da ukoliko svi ovi principi, rezultati i ciljevi budu postavljeni, ne bih izbjegavao takvu dužnost. Na kom otprilike mesto? To je ono što sve ljudi zanima. Ne bih govorio o takvim stvarima. Prosto, mi smo poznati po tome da mi ne spinujemo informacije u javnost, dakle, na način na koji to rade neki drugi. Ne zovemo novinare, pa pustite ovu jednu, pustite ovu drugu vest. Prosto, to nije naš posao. Dakle, mi smo naučili u ovoj kampanji jednu veliku stvar. Dakle, predsednik Republike, gospodin Nikolić, je prošao kroz nešto što ni jedan političar u savremenoj Evropi nije prošao. Kroz najtežu i najjeziviju moguću kampanju. I to nije bila nikakva kampanja kontrasta, to nije bila nikakva kampanja uobičajena na zapadu, u svetu. I vi i ja smo bili gledali u Americi kampanje, na svim drugim mestima i njihove negativne spotove, ali takva brutalnost nikada i nigde nije postojala. I sad kad kroz sve to prođete i posle svega uspete da pobedite, onda vam se čini da je najvažnije da razmišljate o vašem radu, o rezultatima koje možete da postignete i imate ogromnu odgovornost prema ljudima u Srbiji, a ne prema onome kako će neko da ima percepciju, kako će neko da vas doživljava u prvi mah. Važno je šta će da piše na semaforu na kraju. Rekli ste da Srpska napredna stranka neće biti ničiji potrčko, već da želi da donosi ključne odluke. Da li to znači da ćete imati većinu ministarskih mesta u toj budućoj vladi? Pa nismo još stigli do tog nivoa. Razgovarali smo o rezultatima koje želimo da postignemo, ali mislim da bi to bilo razumno, normalno i uobičajeno. Ako mogu da prenesem nešto iz toga što mediji spinuju, otprilike se kaže 8 za naprednjake, 7 za SPS i URS, odnosno koaliciju koja je SPS i URS. Pa to bi matematički bilo, dakle, onako kako je po broju poslanika raspoređeno. Pričamo, naravno, premijersko mesto svakako vredi mnogo više nego ministarsko. Ali premijersko mesto bi bilo u okviru tih 15, ako razumijem. Pa nije realno. Znači, 15 plus premijer. Da. A recite mi, rekste pregovori sa koalicijom oko SPS-a nisu ni malo laki, odnosno da imate dosta razgovora oko principa kakva bi ta vlada trebala da bude. Možete nam odati nešto o tome o kakvim se to principima radi oko kojih zapinje? Pa ne mogu da, ne želim da govorim zato što ne bi bilo, rekao bih, ni časno ni odgovorno da pričamo nečemu o čemu razgovaramo sa potencijalnim partnerima. Mi imamo želju da tu i takvu vladu formiramo, ali kao što sam rekao, mi nećemo da budemo, ne samo potrčko, nećemo da budemo neko ko treba da bude alibi za bilo čiji neuspeh, a da u stvari ne donose ključne odluke. Mi mislimo da su ljudi u Srbiji glasali za promene. I ovo jeste spoj. Dakle, polovina ili nešto više od pola vlade su ljudi koji su iz opozicije, koji žele promene, a nešto malo manje od polovine ljudi u vladi su ljudi koji su bili deo režima, doduše manje deo režima u prethodnom periodu.
I onda kada takve vlade formirate, to nije jednostavno, ali ukoliko precizno postavite ove ciljeve i rezultate koje želimo da postignemo, onda mislim da je rezultat moguće napraviti. E sad, neki ponekad pomisle da to što smo mirni i što ćutimo i što smo pristojni, možda se ponekad nekome učini da bi mogao da uzme i od nas ili više od onoga što mu realno pripada, ali to je naš posao da prosto kažemo da ni ponižavanje Srpske napredne stranke, ni ljudi koji su glasali za promenu u ovoj zemlji nećemo dozvoliti. Mi hoćemo da menjamo mnogo toga, jer ako mi dozvolite, stanje u Srbiji je toliko očajno, toliko loše. Ja sam spremio nekoliko podataka za vaše gledalce večeras, ako želite da čujete, za koje ljudi, uveren sam da nisu čuli, nisu znali. Ne znam da li građani ove zemlje i da li ste vi čuli, a jedan ste od najobaveštenijih novinara, u izbornoj kampanji vlasti iz budžeta izvukla i dala u tri banke, to su, zamislite, Razvojna banka Vojvodine, Privredna banka Beograd, znam da je bio i fond za kapitalna ulaganja, 5,7 milijardi. To je sve direktno otišlo u izbornu kampanju. To je ta moderna kupovina birača, dakle, asfaltira mi do kuće, kupi mi paketiće, kupi mi sve drugo. A šta ćemo, čega ćemo da isplaćujemo penzije? A onda je otišlo, danas nam je stigla blokada budžeta od Dunava, zato što je Dunav rekao, naplaćujemo, stigla izvršna presuda od pre 20-30 godina, neki avion kod Zagreba, ko zna šta se sad desilo, 3,5 milijardi. Pa vas pitam, a od čega ćemo imati likvidnih sredstava do kraja avgusta? A od čega da isplaćujemo penzije? Razorena zemlja, nije prazna kuća. Nije prazna kuća pa da možete da ponovo pravite temelj pa da zidate kuću, nego vam neko ne dozvoljava da napravite ni temelj. Dakle, bukvalno je sve uništeno i razoreno. Izvršenje budžeta dramatično manje, istovremeno kad pogledate kako i na koji način su trošena finansijska sredstva, nama bi bilo potrebno najmanje dva rebalansa da rešimo probleme i elementarna plaćanja za ljude u Srbiji. Ljudi u Srbiji treba da znaju da je stanje u zemlji katastrofalno. Dakle, likvidna sredstva postoje do kraja avgusta, onda ćemo morati da rešimo problem sa euroobveznicama i sa domaćim bankama, da vidimo kako da to možemo ljudima da isplatimo ono što su zaradili i sve ono o čemu ovi koji su bili pre toga nisu ni razmišljali. A tek onda treba da podižemo i da reformskim merama, dakle, svim onim što mislimo da je veoma važno, da zemlju podignemo. E sad, oko toga postoje, naravno, i ne uvek ista mišljenja, ali moramo da vidimo, ako hoćemo da formiramo vladu, da napravimo, da vidimo šta je na rashodnoj strani budžeta, šta je na prihodnoj strani budžeta. Kako možemo da smanjimo troškove, i to ne samo metaforično, ali to i simbolično, ima mnogo stvari koje su značajne. Dakle, da vidimo da donesemo novi zakon o javnim nabavkama koji mislimo da možemo gotovo pola milijarda evra, možda i nešto preko toga, da uštedimo. Da se usaglasimo sa partnerima ako hoćemo, to je veoma važno za našu zemlju, o tome je govorila Evropska komisija. Ali te pare ostaju nama, ostaju u našoj zemlji ako to možemo da uradimo. Ajde da smanjimo broj državnih sekretara, da ukinemo 50 agencija. Ajde da pokažemo da možemo na svemu da uštedimo. Od službenih automobila do toga da ove rotacije smanjimo na minimum, zato što to ne samo što izluđuje ljude, poštene i obične ljude koji jedva mogu da sednu u automobile, da se prevezu. Govorim i o tim vozilima. Dakle, mi danas imamo stotine takvih vozila, pa ko se vozi u te stotine vozila? U redu je da to imaju šef države, da to ima šef vlade i šef skupštine. Šta će to ostalim? Ko su to? To su nekakvi sitni načelnici i ne znam ko sve, svi imaju to. Svi su postali pravi buzdovani u ovoj zemlji i misle da mogu da udaraju gde stignu, kako stignu s narodnim parama. Dakle, ako to, ja o ovome govorim... O principima koje... Tako je, ja o tome govorim. Dakle, govorio sam o rashodnoj strani, o nekim ozbiljnim merama i naravno ne o nečemu vrlo metaforično. Dakle, ako o tome možemo se dogovorimo, što je veoma važno, ajde da razgovaramo o prihodnoj strani budžeta. Da vidimo kako i na koji način, kako ćemo to da podižemo proizvodnju, kako ćemo to da uložimo više u proizvodnju, kako ćemo da uložimo više u poljoprivredu, kao što smo obećavali. Ne zaboravite, i Srpska napredna stranka, ako se ne varam, i URS u izbornoj kampanji su obećavali da će biti veći poljoprivredni budžeti i tako dalje. Pa dajte da vidimo od čega to da ispunimo. Od čega kad u zemlji nemamo ništa? Kako ćemo to da rešavamo? Pa ćemo naći da vidimo kako da privučemo investitore, kako da smanjimo administrativne propise. Pa da vidimo kako ćemo tu partijsku birokratiju da skrešemo. I sad kad sam to negde rekao, onda su se javili novinari Demokratske stranke, kako to obično ide, ili nije ni važno, dežurni mrzitelji Srpske napredne stranke, aha, vi to najavljujete otpuštanja.
Ne, mi najavljujemo reforme. I najavljujemo da ćemo da budemo hrabri u reformama. Najavljujemo da ćemo da počnemo da rešavamo stvari sve koje su stavljene po tepih i sve ono zbog čega su životi ljudi u ovoj zemlji razarani. Ako to nismo u stanju, izvinite, bolje da ne ulazimo u vlast. Evo je sve podatke, ovo što sad govorite, jel tako izgledaju pregovori sa koalicijom oko SPS-a i sa URS-om? Jel im kažete iste ove stvari i na isti način koji govorite sad gledaocima u Srbiji? Apsolutno na isti način. Pa vi znate da ja... I kakve su reakcije njihove kada to kažete? Kada iznesete ove podatke koje ste sad rekli? Pa dakle, mi nismo imali, mi ćemo tek u sredu ili četvrtak, nemojte me držati za dan, imati razgovore sa URS-om. A što se tiče Socijalističke partije Srbije, da, razgovarali smo o tome. Razgovarali smo o tome da vidimo i kako na politički način, imali smo više važnih razgovora i u Nemačkoj i u Ruskoj federaciji, da vidimo gde je to, na koji način možemo s polja da obezbedimo i više investicija i da vidimo kako i na koji način sve možemo da obezbeđujemo novac za budžet, jer ćemo imati budžetski deficit, uvek računajte. Što je sa kritikama koje ste sad izneli? Kako na to reaguju? Pa, kako da vam kažem, to je stanje stvari. Ja mislim da i gospodin Dinkić je govorio o kritikova javne financije i stanju javnim financijama. Mislim da je sa tim saglasan i gospodin Dačić. Dakle, ne mogu da kažem. Prosto, želim da vam kažem da to nije pitanje političkog obračuna sa bilo kim. Želim da ljudi u Srbiji znaju da je stanje mnogo gore nego što su mislili. Ako se sećate, ovo sam vam govorio i u kampanji. Na osnovu mnogo manje podataka nego što danas imamo. Mi imamo godišnji budžetski deficit, imamo 1,5 milijardu. A na to dodajte otplatu spoljnjeg duga još 1,5 milijardu. Imamo čist minus uvek od 3 do 3,5 milijarde. Od 3 do 3,5 milijarde evra, ljudi, ne dinara. Od 3 do 3,5 milijarde evra. Pa kažite mi gde ćemo to da nadoknadimo da bismo mogli ljudima da obezbedimo ono što su penzionerima, ono što su zaradili, a kako da smanjimo penzionerima penzije kad 500.000 njih ima manje od 12.500. Kako će, od čega će da živeti ljudi? Da, ali za početak morate da formirate vladu da biste mogli uopšte da rešavate ta pitanja. Na koju meru onda kompromisa vi tu pristajete? Neki smatraju da ste kompromis napravili već činjenicom da ste pristali da neko drugi bude premijer. Neki opet misle da je to tek početak vaše popuštenje. Pa ja sam čitao u nekim novinama da ćemo mi da imamo dva ministarstva, da ničim nećemo se bavimo. Želim ljudima koji su... To je vjerojatno bilo preterivanje. U blicu, mislim, ali u pravu ste. Dakle, možda sam i ja preterao, možda nije dva, nego tri. Dakle, kako god okrenete, želim ljudima u Srbiji da kažem jednu stvar. Kao i vama večeras, potpuno jasno. Mi smo se borili za promene. Dobili smo najveći broj glasova. Ljudi u Srbiji, glasajući za Tomislava Nikolića, glasali su za promene. I neću više da se pozivam na autoritet predsednika Republike. On je bio kandidat Srpske napredne stranke, danas je predsednik svih građana i to je još jedno od ispunjenih obećanja čoveka koji je vodio Srpsku naprednu stranku i doveo je ovde. Ali ta stranka je dobila najveći broj glasova u Srbiji. Mi nismo bili drugoplasirani, pa smo najjači u bloku. Mi smo dobili najviše glasova u Srbiji. Ljudi su želeli promene. Dakle, ako budemo videli i ako smo u stanju da obezbedimo određene promene. Najmanji nam je problem, dakle ja sam vam govorio o našim najvećim mukama i problemima koje nas čekaju. To su obe strane budžeta. Mi ćemo što se tiče ljudskih prava i sloboda mnogo lakše da rešavamo stvari nego bilo ko drugi. I o zakonu o informisanju i ovog restriktivnog i svih drugih rešavat ćemo odmah. Evo sloboda štampe. Mi smo naučili na negativnu kampanju, nije problem. Ali ono što jeste problem, to je ajde da vidimo kako ćemo da rešavamo to oko novca. Kako ćemo se izboriti protiv korupcije i kriminala. Nećemo da pristajemo na kompromis u borbi protiv korupcije i kriminala. Nećemo da pristajemo na kompromis da nam neko kaže nemoj ovaj je naš ili nemojte da ga dirate zato što je član ove partije ili je član one partije. Ili ćemo da se obračunamo i sa naprednjacima i sa socijalistima i sa ursovcima i sa svima drugima kojima prsti budu lepljivi ili u tu vladu nećemo da ulazimo. Tačka. I nema tu igre. Nema tu igre. Dakle, to nije priča za televiziju. Danas nisu izbori da bih morao da pričam nešto, da razmišljam da li ćemo sutra da imamo 25 ili 30 ili 35%. Ono što je za nas važno, to je da ostvarimo rezultate. Ljudi će to da vide. Pred nama je 24 privatizacije koja je značila Evropska unija. Mi već imamo dokumentaciju za najmanje 5 takvih privatizacije. To mora da se sprovede istraga u najhitnijem mogućem roku, da se pravda zadovolji, da se naciji jasno stavi do znanja ko su ljudi koji su ovu zemlju pljačkali. Ja mislim da je to dobar način da se pre svega vežu ruke onima koji su planirali sa tim da nastave. Jer vi mislite da ja ne vidim ljude kojima kad razmišljaju o vlasti oči tiltuju
kao u jackpotu ili kako se zovu one mašine. Slot mašine, da. Slot mašine i tako dalje, dakle. Pa vidim ih svaki dan. Vidim ih svaki dan. To ste spomenuli. Rekli ste da postoje pritisci moćnih ljudi, bogatih ljudi koji žele da postave neke svoje za ministre. Pomenuli ste da to vidite u medijima. Ali ima tih pritisaka lično prema vama? Da li vas zovu? Možete kažete nešto o tome? Da. I kako izgledaju ti razgovori? Prosto to je nešto što nikad nijedan političar nije pričao. Izgledaju veoma prijatno. Ova je veoma dobar. Hvala i doviđenja. I tu je kraj. Vi kažete hvala i doviđenja. Ja kažem hvala i doviđenja i onda na glavnom odboru kažem ti neće biti izabran za ministra. Ne mislite da je to malo nepravedno? Šta ako je čovjek zaista dobar, neko se zalaže za njega, a možda se zalaže upravo da ga ne biste izabrali? Pitam samo. Proverit ćemo to. Da. Dakle, to je to sa pritiscima. Nema nekih ozbiljnijih uticaja ili kako? Nisam čovjek na kojeg je moguće vršiti pritisak. Ne zato što prosto imam određene principe i ne mislim da je to jednostavno i moguće. Posebno kada je u pitanju zemlje i kada nosite veliku odgovornost i kada morate da razmišljate o budućnosti, nikome od nas, kao što Tome Nikoliću, nije bilo potrebno ni tašna, ni mašna, ni automobil, niti bilo šta drugo, nego je potrebno da se nešto promeni u ovoj zemlji. Nije ni meni. Je vas zovu drugi, iskreno, diplomati, da li vas zovu sa bilo kakvim pitanjima? Ranije se pričalo da... I? Samo ne morate na engleskom. Znači, recite šta, kako izgleda taj razgovor. Dobar dan, izvolite. I sve ispričam što me neko pita. Hvala, doviđenja, vidimo se sledeći put. I znači, ne postoji, prosto, nema nikakvog uticaja oko toga. Ima poštovanje, sve razgovaramo, mi njih poštujemo kao predstavnike velikih zemalja. Oni poštuju nas kao predstavnike velike stranke. Lepo razgovaramo o svim važnim pitanjima. Nema pritisaka, ucenjivanja, očekivanja da uradite nešto što oni traže. Ako me pitate da li se izjašnjavaju kakvu bi vladu voljeli da vide, oni iznose stavove svojih zemalja. Vaša reakcija na to je... Poštujemo stav vaše zemlje, mi imamo stav naših građana. Je li to važi samo za vašu koaliciju? Znači ono oko Srpske napredne stranke. Šta vi, pretpostavljam, ne možete da utičete na to koje će ministre predložiti vaši koalicijani partneri potencijalni? Ne, ali možemo da razgovaramo. Ali ono što ću vam reći oko ministara koje predloži Srpska napredna stranka, može da se dogodi da čak i ne budu svi članovi Srpske napredne stranke. Može da se dogodi ili naše koalicije. Može da se dogodi da... Mislim da će ljudi biti iznenađeni kvalitetom ljudi koje ćemo da predložimo, ali ne samo za ministre, već za sva ključna mesta, a na kraju ćemo da vidimo rezultat. Kad mi kažete ovakvu stvar, zvuči mi kao da već postoje jasne ideje koji resori, gde će biti podeljeni, samo ne želite da kažete imena i ne želite da kažete resori. Sa predsednikom Republike sam razgovarao i pitao me koliko otprilike dokle se stiglo i kako se stiglo, ja sam mu rekao da mislim da mi znamo za u ovom trenutku za možda predlog za jednog ministra. Ali znate za predlog za koliko biste, koje biste resore volili da imate? Pošto se pominje ali da biste hteli da imate odbranu, pravdu, policiju... Ovo nije fontana želja, ali da, ako me pitate da li bismo želeli da vodimo resore koji bi brinuli o borbi protiv korupcije, kriminala, zajedno sa premijerom i da li bismo želeli da imamo u tom segmentu što je moguće veću odgovornost, moj odgovor je da. To znači... Ako me pitate i za različite službe i tako dalje, moj odgovor je ponovo da. Znači tu smo negde, smem ja da kažem, to bi bila verovatno policija, verovatno pravda, pretpostavljam agencije koje idu uz te resore. Pa ne, to bi onda bilo sve, ali jedan dobar deo toga da. Pa da, ali to je najvažniji deo borbe protiv korupcije. Kako ćete uopšte da date, kako ćete neki očigledan način da pokažete da se ta borba ozbiljno vodi? Rekao sam, istražit ćemo privatizaciju, to je bilo obećanje i predsednika Republike, to je bilo obećanje i Srpske napredne stranke. Istražit ćemo i borit ćemo se protiv najozbiljnijeg vidova korupcije, riba z glave smrdi, kako je to rekao jutros i Nemanja Nenadić na vašoj televiziji. Možda sam ja drugi izraz, nešto drugačiju sintagmu upotrebio. I nećemo da se igramo sa tim da nam glavna vest u dnevniku bude da je, naravno, nije dozvoljeno lekaru da uzme 100 evra za operaciju,
ali nećete me uveriti da je lekar koji uzme 100 evra za operaciju najveći kriminalac u Srbiji. Nemaju oni ni 5, ni 10, ni 50, ni 100 miliona evra. Kao što neki imaju, a kad ih pitate odakle, ko može da odgovori na to? Koliko će biti moć premijera u toj vladi? Premijer ima ozbiljne ovlašćenje. Premijer je, ukoliko se takva vlada formira ili bilo koja vlada se formira, premijer ima ustavom značajna ovlašćenja i on je kapitan tim. Će li moći da smenjuje ministra čim radom nije zadovoljan? O tome ćemo se dogovarati. Ako nije zadovoljan i ako ne budemo zadovoljni, ako on ne bude zadovoljan našim radom, to je najmanji problem. Pa da li ali ako mi ne budemo zadovoljni nečim drugim radom, morat će se otvoriti razgovor i diskusija. Uveren sam da će se razgovorom ti probleme rešavati, ako to bude moguće, naravno. U prošloj vladi smo imali takav slučaj da je premijer smenio ministra, tako da zbog toga pitam, odnosno čak potpredsjednika vlade. Evo, nasmijali ste me sa tim da je premijer smenio ministra. Ni sami ne verujete u to što ste rekli. Pa moćni Mirko Cvetković je nekoga smenio. Da, to znači da očekujete će da Ivica Dačić biti mnogo moćniji premijer nego što je to bio Mirko Cvetković. Uveren sam da je važno. Ivica Dačić je i predsednik svoje stranke i uveren sam da će i koordinacija i naravno i ozbiljnost i odgovornost u ovom slučaju ako se ovakva vlada formira biti na višem nivou nego što je bila ranije. Da se vratim na principe, kod koalicionih vlada postoje dva načina kako se dele resori. Jedan je da stranke dobiju resori i odgovaraju za njih i da onda se dogovore kako će se kontrolisati. Drugi je da se pomešaju, znači da ne budu stranački resori i onda verovatno premijer kontroliše da li resori rade kako treba. Šta će biti u vladi koju vi nameravate formirati? Mi nećemo feude, mi nećemo, dakle, ovo je naša prćija i vi se ne mešajte u to. I ovo je vaše, pa mi ne ulazimo u taj zabran. Dakle, ali to nekada nije loše, imate mogućnost zaista da... Ja mislim da je to veoma loše. Ako nema kontrole. Pa ja, izvinite, ja mislim da je to veoma loše. Dovoljno je samo da pogledate određena javna preduzeća i da vam bude jasno. I sad to što ćete vi da okrivite neku partiju, a šta od toga imaju građani Srbije? A šta od toga ima država što je danas Galenika uništena? Šta od toga ima bilo ko od nas? Jel možete mi kažete? Ne možete. Ne može niko da mi kaže. Ali ako ne može niko da mi kaže, pa ne može niko da mi kaže šta od toga imamo što su oni sedeli u ovom ili u onom ministarstvu, a što su i dalje nezadovoljni poljoprivrednici svi u Srbiji, ne samo subvencijama, nego svim vrstama pomoći, dotacija i tako dalje. Dakle, posebno smo spremili mere za taj sektor poljoprivrede i mislim da će u narednom periodu, bez obzira na užasno teško stanje u kojem se nalazimo, makar naredne godine ljudi biti mnogo zadovoljniji. Dakle, hoću da kažem, nama ne treba feudalizacija, mi nećemo da imamo ni u javnim preduzećima, ovo je moje javno preduzeće. Odatle mi crpimo pare za našu firmu i za našu stranku, a ovo je vaše javno preduzeće, pa vi crpite pare odatle. Pa ako to bude tako, džabe smo krećili. Bolje da ne ulazimo u vladu, zato što, rekoh vam ja, mašni, tašni, automobila, nagledali smo se i to nikome od nas nije potrebno. Nemojte mi reći da sam naivan, ali na departizaciju ste se obavezali i u predizbornoj kampanji. Ne mislim da vam kažem da ste naivni, ići ćemo na konkurse, negde će biti izabrani članovi partija, u većini slučajeva pretpostavljam neće, ali će biti birani najbolji ljudi, bez obzira na stranačku pripadnost ili pripadnost bilo koje, dakle, političkoj stranci. Ali svesni ste da vam malo ko u Srbiji veruje će tako zaista biti? Pa ja, to što neko malo veruje... Prosto u iskustvu ljudi nije obrnuto. Ja na kraju krajeva želim da vam kažem jednu stvar. Prošli smo kroz najteže vrste kampanja. Ljudi političarima u Srbiji uopšte ne veruju. I kad kažem dobili smo najviše glasova, da pođemo od sebe, da ne kaže neko drugi da se naljuti. Možda nas ljudi u ovom trenutku za nijansu manje mrze nego neke druge. Ali ne bih rekao da je iko oduševljen bilo kim ko se politikom bavi, jer smo svi napravili mnogo grešaka i ne mnogo toga dobrog u prethodnom periodu. Naravno, ponekad i kad dobre stvari uradite, one ostanu po strani. Meni su mnogi juče rekli posle sednice glavnog odbora, aha, znamo šta je u pitanju, popustit ćeš im za biju, popustit ćete za ovo, popustit ćete za ono. Pa evo, nećemo. Interesantno što ste pomenuli biju, predsjednik Nikolić je spomenuo da nije baš zadovoljan izveštajima koje je dobio od svih obaveštajnih službi. Jel to znači da i vi i on strahujete da postoji neki paralelni sistem ako zvanični izveštaji nisu ono što ste očekivali? Ne strahujem.
Ne strahujemo mi, znate, u opoziciji smo koliko već 12 godina. 12 godina smo prošli kroz sito i rešeto. Ono što je za nas važno, to je da ne bude političkih uticaja na važne službe i da te službe rade svoj posao, da štite zemlju i od korupcije, i od kriminala, naravno i od u bezbednostnom smislu. Kako ćete to obezbediti? Obezbedit ćemo. I to ćete sami moći da vidite. Nećete više čuti da neko na protivpravan način prisluškuje nekoga i da svi znamo da ima 12 ekipa u Beogradu koje prisluškuju, koje rade prljave poslove za različite političare. Dakle, pa ako nismo u stanju sa tim da se obračunamo, a to nisu problemi iz prihodne i rashodne strane budžeta, onda još jedan put da naglasim, bolje da ne ulazimo u taj posao. Malo imam problem, stalno imam utisak da slušam čoveka koji govori iz opozicije, a ne čoveka koji upravo pravi vladu. Zato što sve što govorite, govorite kao kada ste bili u opoziciji. Zato što ljudi u Srbiji hoće promene i zato što znam kako ljudi doživljavaju sve što se dešava. I znam šta je ono što hoćemo da napravimo. Ako to možemo da napravimo, onda možemo se dogovorimo. Ako to ne možemo da napravimo, ako mislite da je ulazak u vladu to, da mi treba da sednemo, da se slikamo na RTS-u i da budemo veliki i važni ministri koji ulazimo i izlazimo iz Audija, da imamo po 4 ili 6 telohranitelja i da glumimo u komšiluku veliki značaj i da se divimo sebi dok delimo ključeve od ne znam čega, da narod živi sve teže, da ljudi propadaju, a da mi budemo sve bogatiji, taj film nećete da gledate. Dakle, kontrola ministara Srpske napredne stranke, to je ono što, zašto mogu ja da vam garantujem, biće snažna, biće možda ponekad i neprijatna, ali ljudi u Srbiji neće moći da kažu da je neko lopov i da neko danas zida po Beogradu, da neko zida u Budvi, da neko ima u inostranstvu u Hyde Parku veliku kuću koja vredi 2 miliona funti. E to izvinite ako budete mogli da kažete za nekog od nas. Ja evo za sad ovo što znam, ovog jednog kandidata, a što razmišljamo o više drugih, ni jedan nema ni blizu takvu imovinu. A i one koje znam da su bili, a to imaju danas, znam da ništa od toga nisu imali. Pa ne znam kako su to zaradili od plate od 1000 evra, izvinite. Ne znam, ja pošto ne spominjete imena, tako da ja uvek razmišljam o ljudima koji pošteno rade dok ne kažete kako se zovu ti na koje sumnjate. Pa ne sumnjam ni nekoga, nisam ja ovde da sumnjam, ja govorim onome što je očigledno. Ne morate, otiđite do hrama Svetog Save i gledajte ko šta zida. Da. Recite mi, kakvim ste odnosima sa predsjednikom Republike? Je li vam komplikovanije sada da komunicirate budući da je on na funkciji, niste više u istoj stranci? Ja sam juče rekao ljudima u glavnom odboru. Nas dvojica smo se suočavali uvek. Neki ljudi su pokušavali da igraju kad nisu dovoljno uspešni u stranci, pa onda im je za nešto kriv Vučić, pa idu kod Tome. Ili obrnuto, za nešto im je kriv Toma, pa idu kod Vučića. Ne bi li pravili nekakvu vrstu podela. Ja sam im juče rekao da to što su radili, da pogotovo sad ne pokušavaju da rade. Jer predsednik Republike i ja smo se neke stvari lično dogovorili za ceo život i stranka se ne ostavlja tek tako, a mi smo prijatelji, imamo veoma dobre odnose i razgovaramo svaki dan. Sam odnosi bolje nego što su bili, isti kao što su jednako bili... Jednako dobri. Jednako dobri kao što su bili nekada. Idete često u predsedništvo? Idem. Na konsultaciji ili na prijateljski razgovor? Nazovite to kako god hoćete. Da. Kada očekujete će vlada biti formirana, ako bude formirana u ovom sastavu? Ako bude formirana u ovom sastavu, 24. 24. jula mislite da bi mogla da bude. To znači da očekujete, dakle, da li ste sebi neki rok, odnosno celoj koaliciji, i očekujete će svi ovi principi o kojima govorite, ja svi problemi... Nekako, ja uvek nekako pokušam da kažem tačan datum, nećemo gledalci zameriti ako za 2 ili 3 dana pogrešim. Ne za 2 ili 3 dana, ali za više bi vam ali svako kažem, zamerili. Ali kažem, pa mi ćemo se potruditi da ne traje 50 dana kao što je kod nekih trajalo, ali naravno, ako to sve uspe. I konačno, koji grace period dajete, odnosno očekujete za tu vladu? 100 dana onih uobičajenih ili do 1. septembra? Pa toj vladi niko neće dati ni 2 dana grace period, ali važno je da ljudi u Srbiji dobiju precizne podatke šta je ostavljeno i u kako se teškoj poziciji Srbija nalazi. Ako neko drugi može i ume bolje, i ume poštenije, evo odmah neka to preuzme. Zato što to nije nikakav plen, nego je to muka koja je nasleđena i ne mislim bilo kome da se žalim, posao je političara da
urade nešto drugačije, nešto bolje i ne možete da birate trenutak kada ćete dođete. Svako bi voleo da je na vlast došao 2000. ili 2004. ali neko mora da dođe i posle, rekao bih, kataklizme koja je ostala iza nas i da pokuša da urade nešto i za Srbiju i za građane. I se radujete tom poslu? Ja sam odgovoran i ozbiljan čovjek i to prihvatam sa mnogo, ukoliko do toga dođe, sa mnogo elana i mnogo truda i rada ću u to da uložim. A ako me pitate i za stranku i lično da li bih to više volio ili da smo ostali u opoziciji, lakše bi bilo u opoziciji, možda i lepše bi bilo u opoziciji, ali je ovo posao veliki koji je i ozbiljan izazov i prilika da pokažete ljudima da ste sposobni od nekih koji su u boljim vremenima malo toga narodu pružili. Hoćete li biti ministar u vladi? Vidjet ćemo ovih dana. Hvala gospodine Vučiću. Poštovani gledalci, bilo ovo oko 11. Gledajte nas sutra u istom ovom terminu i verujte našim očima.